prijatelj kanala, Gramno. Par svima Supreme Nexus ovde, kao što ste već mogli da vidite, Riot se polako rešava onih starih. I matori heroja, znači svi odlaze Urgot. Sion. Evelyn, sve one koje smo nekad mnogo voleli i obožavali. Dobro, ne ti Evelyn i ne tebe Sione i Urgote, tebe ne svakako. Tako da sad dolaze novi koji su mnogo snažni, mnogo jaki, mnogo ludi, potpuno novi, drugačiji nego što su nekad bili. Nemaju one retardirane abilitije, klik, stan, klik, stan, klik, stan. Nego sada imaju nešto mnogo jako, neke lude mehanike, neke ludačke stvari koje bacaju nešto, sve cool, sve ekstra, sve ludno. I ništa drugačije ni sa Sveinom. Riot izbacuje potpuno novog Sveina, izbacili su video kao neki teaser, kao što su radili sa Warwickom i još mnogim herojima za koje se to radilo. Tako da možete da pogledate sada, pogledat ćemo zajedno i probati da prokljuvimo otprilike da li možemo da imamo šta će novi to Svein raditi, kako će funkcionisati, šta mu menjaju i kako će izgledati. A izgledaće... Ovo vam ga je novi video za Sveina, prvo ćemo odgledati, posle komentarišemo, ajde. I tomu ga je to. Ajmo sada prokomentarišemo. Znači, krenut ćemo kao i svaki normalan video od kraja. Pod broj 1, da ja imam ovaka vrata i da sam kao klinac odrastao uz taka vrata i da sam ceo život gledao taka vrata, isto bi bio lud ko taj Svej. Znači, ne možeš biti normalan, Boga nema. Znači, da gledaš ovo, pludo si 100%. Druga stvar, on je tica. To ste možda znali i pre gledanja ovog videa. Treća stvar, ćelav je, čini mi se. Četvrta stvar, spominje se neka vizija, to je on priča kako ima viziju. Sad, da li će on moći da vidi u budućnost ili će možda moći da nasluti gde se koji heroj nalazi u Fog of War-u. Znači, to mi deluje kao logična stvar. On stoji na mid lane-u, farma se roka kripove i odjedno mu se javi da je neko negde u šumi ima viziju. Javi mu se da će jungler da gankuje bot i tako te gluposti. Dalje, kaže da možda da je bude Heroes of the Tomorrow, znači da je čudovište, znači da će da kida, da uništava, neće ni malo biti dobar i fin, već će biti užasno zao. Treća, četvrta stvar, od moje ruke Noxus će se dići, što znači da će možda dizati mrtve. Više on ovako pokaže ruku, ba, iščupa mu srce ili tako nešto i ovaj se digne ko zombi. I ne verujem da će da se diže ko zombi jer to i radi Yorick, a on ima one gnolove, ali... Ima kao, ne znam, ovaj zla vrana, kao on je zla vrana. Sa šta radi vrana? Vrana jede leševe. Sad da će on da jede leševe, ne verujem, ali nešto spominje se neka žrtva. Tako da je vrlo moguće da će možda jedan od abilitija biti to da on žrtvuje nekog miniona i da ga ubije i da ga pretvori u nešto drugo ili ne znam. Ali uglavnom tomu ga je to lepo izgleda, moram da priznam. Delo je jako dobro. Šta će da rade nije još poznato, ali ovdje također ima jedan post, sad ću da ga nađem u ovom videu. Tako je, kaže, Noxus has endured because Noxus is strong, znači Noxus izdrža što je jak, ali će veliki general Jericho Svein, ali veliki general Jericho Svein, inače on se zove Jericho po onoj seriji, ima i grad u Americi, ali po serije, zna koja je najveća snaga njegovih ljudi i on će biti lider novog veka i onaj koji će sve predvoditi. Međutim, mislim da ima još nešto, neko sranje, neki post, tako je, cena ambicije, pa ovde kao neka mala priča, šta ćete žrtvovati za pobedu, vidimo vrane, vidimo da je umro Pention ovde, evo ga njegov štit, evo ga njegov mač, vidimo da je ovde razni neki mačevi, vrane tu jedu leševe i tako to. Svašta tu piše, međutim, da bi postali lider, bla bla bla, morate biti okrutni, nemilosrdni i tako to. Pa onda imate i ovo kao The Right to Lure, kao neka pričica, isto to koga zanima nek pročita. Vidimo ovde neki baner, to je verovatno ta vojska Noxusa šta se tu nalazi, ovde vidimo njega, kako je li svašta radi. Onda vamo ima nešto, uzimaće neke duše možda od miniona, tipa žrtvuješ miniona, dobiješ neki ability power ili tako nešto, znači sigurno će možda ubijati minioni šta već. Vidimo tu kako se pretvara neka vrana i to je to. I sad ćemo za kraj onako još lepo da pogledamo jedno video unazad, samo sekund. Ne, ovo je ubrzan video, trebali je pogledamo unazad.
Da li ide video unazad? Ne ide video unazad. E šta su ti youtuberi, ne prave video unazad. Nije ni bitno. Uglavnom, ovdje vidimo taj grad koji je verovatno Noxus i vamo nešto kao gori. Znači, ne znam da ste skontali, ovdje je nešto zapaljeno i dimi se, puno se dimi. Znači da je rat i da je verovatno Demacija možda napala Noxus ili tako nešto. Znači, rokače se i on gleda kako njegov narod pati i kaže, ima da vam mamicu vašu, gotovi ste vi, sad sam pustio neku pesmu, ne znam šta je, vrati se nazad. Evo ga. Tako da ćemo odlamo video još jednom i da probamo zaključimo nešto novo. Vidimo na podunevima ništa, na zidovima okolo ništa. A ovo je sad kao neki slow motion, ajde možda bolje primetimo. Vamo se nešto ve ovde, ali možda je to prašina kod mene. Vamo nešto kao da leti, ali ne leti ništa. Gledamo vamo kao sad u jednom gori, vrane lete, imaju tri vrane, znači imaće tri vrane oko sebe. Noxus će se podići, sad je izgoreo, znači uništili su ju skroz. Ima osam ovih pera na krilima, što znači da će se možda to da izbacuje onako kao, ne znam. Ima ruku, evo i krila se podigla, ali je lud. Ima dve noge, to je jako bitno, možda niste znali. I sad ću vam reći najveću tajnu koja se krije iza celog ovog rivrka. Čovek je pravio jedan jako dobar u Riotu i pravio je rivrkove i napravio Vladimira. I onda ovaj drugi, pošto je jako lenj, a dobit će otkaz ako ne napravi rivrk za Svejna, došao kod ovog lika što pravi Vladimir i rekao, e brate, mogu ja da prepišem ovo tebe, ovaj tvoj domaći, ali ću izmeniti tako da niko ne skonta. I ovaj kaže, a bre, ali moraš da prepisuješ, radi sam svoj domaći, nemoj od mene da gledaš. I onda ovaj kao, ma brate, neće niko skontati, garantujem ti, skroz će biti drugačije. I ovo šta će, ajde uzmi, beži mi sa očima, ne te vidim, beži, ne te vidim. A nemoj da si prepisao sve od reči do reči, razvalit ću te. Neću, obećavam, neću. I ovaj uzme i prepiše njegov domaći i šta mi dobijemo? Mi dobijemo, sad ću da vam pokažem. Dobijemo Vladimira, jel tako? Pa kad prepisuješ domaći, šta drugo možda dobiješ, jel tako? Tako je. Tako da eto, saznali smo da će biti novi Svein, saznali smo otprilike koji ćemo biti, a šta smo još saznali što je mnogo bolje i pametnije od svega ostalog jeste nemojte da prepisujete domaći, znači jednostavno vidi se, providi se, nastavnik uvek skonta, kad ja skontam, onda možete misliti koliko skonta nastavnik. Tako da to je bilo to za ovaj video, to nastavno se sviđa novi Svein, nemojte prepisivati domaći, ali se zato subscribeujte novi kanal jer to je nešto što će vam doneti mnogo radosti u životu. Hvala puno, ostavite komentar kako vam se čini novi Svein, da li ste nekad prepisivali domaći u životu i zbog vam do sljedećeg videa. Ćao!